Zdravo, petaci. Moje ime je Dejan Bošković i ja ću biti vaš nastavnik biologije za danas. Sećate se da smo prethodnih časova radili uticaj ljudi na živi svet i zaštitu vrsta. Ovoga puta obnovit ćemo znanja. Dakle, uticaj ljudi na živi svet i zaštitu vrsta ovoga puta ćemo utvrđivati. Međutim, pre nego što počnemo, želeo bih da vam pokažem nešto. Učenici iz škole iz Velike Plane su uspešno uradili prethodni zadatak koji sam zadao i poslali su svoje radove. Njihova nastavnica, Marijana Paunović, mi je te radove prosledila i ja bih voleo da vidite kako su se đaci snašli. Naime, zadatak je bio da izaberu nekog svog omiljenog junaka i da na njemu obeleže koje osobine se nasleđuju, a koje se ne nasleđuju. Ovaj đak je izabrao Duška Dugouška i zaista je lepo obeležio da se ovako velike ušice nasleđuju, kao i sam izgled zekin. U ovom slučaju imamo ptičicu Tviti, čini mi se da se zove, i takođe su obeležene sve one osobine koje su nasledne. U ovom radu đak je bio malo detaljniji, pa je napisao i šta konkretno se nasleđuje. Sada se to slabije vidi, ali recimo boja krzna je nasledna i to je zaista istina. Kao i dobar vid, odnosno oči, takođe su nasledna karakteristika. Ono što mogu da zaključim na kraju ovog rada je bravo petaci. Ovo je bilo zaista sjajno i u svakom slučaju je zaslužena petica. Sada krećemo sa obnavljanjem, odnosno sa utvrđivanjem onoga što smo radili o uticaju čoveka. Vaš zadatak će biti, pošto ćete dobijati pitanja višestrukog izbora, da zabeležite slovo ispred tačnog odgovora. Dakle, kada se budete odlučili za odgovor koji je tačan, ispred njega imate slovo, upišite ga. I za svaki naredni zadatak pišite slovo iza slova. Vidjet ćete zbog čega je to važno. Počinjemo sa prvim pitanjem koje će biti najlakše od svih, pa idemo ka malo težim pitanjima. Važi. Dakle, kada pogledamo ovu sliku, vidimo različite tragove. U ovom slučaju to je galeb, pas, konj, a nas zanima ko je zapravo ostavio ovaj trag na ovoj poslednjoj slici. Da li je to bio čovek, more, plastika ili priroda? Kada odgovorite na ovo pitanje, slovo ispred tog odgovora upišite. Idemo na drugo pitanje. Isto je lako. Kakav uticaj čoveka može biti na prirodu? Prisutan i neprisutan, potpun i nepotpun, selektivan i neselektivan, pozitivan i negativan. Dakle, daćete odgovor na ovo pitanje i zabeležit ćete slovo ispred tačnog odgovora. Treće pitanje. Ovde vidite jednu interesantnu poslasticu koja ne samo da izgleda ukusno, ona i izgleda lepo. Treće pitanje je i inače i u vezi sa hranom. Sve ono što je potrebno ljudima kako bi preživeli i zadovoljili svoje biološke i druge potrebe su, pa pogledajte odgovore, materijali, supstance, živa bića ili resursi. Kada se odlučite za odgovor, slovo ispred tog odgovora upišite. Četvrto pitanje. Kako nazivamo biljke koje čovek gaji na površinama sa plodnim zemljištom? Dok razmišljate o odgovoru, ja bih samo da vas podsjetim na ovu sliku, odnosno na ono o čemu smo pričali prošli čas. Rekli smo da šume
imaju jako plodno zemljište, da se to zemljište naziva crnica i da iz tog razloga tu raste bujno rastinje, da tu imamo i drveće, i žbunje, i zeljaste biljke i mnoge druge vrste. A čovek onda poseče tu šumu i to zemljište iskoristi za gajanje određenih biljaka. Kojih od ovih, to ćete se odlučiti vi, ali ono što je bitno jeste da te biljke njemu zapravo služe, odnosno nama služe, kako bismo se prehranjivali, pravili odeću, kao i za neke druge potrebe. Sada ćemo napraviti jedan mali predah što se tiče pitanja, ali ćemo im se vratiti. Predah je u stvari jedna zanimljivost koja zvuči zanimljivo, ali je zapravo jedna vrsta upozorenja. Čovek ne samo da koristi mnoge stvari iz prirode, vi znate već umesto te reči stvari šta treba da kažem, ali ne samo da koristimo sve ono što u prirodi možemo naći, mi takođe prirodi vraćamo jednu ružnu stvar, a to je otpad. Prema nekim statistikama, čak 8 miliona tona plastike završi u morima i okeanima svake godine. Prema nekim drugim statistikama kažu da količina plastičnih kesa koja se odbaci bi mogla da 3 puta prekrije čitavu Srbiju. Zamislite samo koliko je to mnogo otpada. Stručnjaci takođe kažu da u Tihom okeanu plutaju čitava ostrva koja su sačinjena iz plastike. Veličina tih ostrva je zaista ogromna. Ona maltene izgledaju kao da su prirodna ostrva. Peto pitanje, znači vraćamo se na pitanja. Nemojte zaboraviti da uvek slovo ispred tačnog odgovora zapišete u nizu koji ste započeli. Koji od navedenih primera bi bio direktno delovanje čoveka na jelena? Ovo je već malo teže pitanje, morate razmisliti. Dakle, prvo što treba da znate jeste šta je direktan, a šta je indirektan uticaj čoveka, a potom i da odgovorite na ovo pitanje. Lov i krivolov na jelena, znate već šta je krivolov, pričali smo o tome prošlog časa, seča šume gde jelen živi, bacanje otpadaka po travi koju jelen pase i lov na vuka koji je predator za jelena. Razmislite dobro i odgovorite na ovo pitanje. Šesto pitanje. Siguran sam da prepoznajete da je ova životinja ovde koja je prikazana nosorog. Pitanje je u vezi sa njim. Sećate se i da smo pričali da je nosorog ugrožena vrsta. Recimo, neke podvrste belih nosoroga su potpuno istrebljene zbog toga što ih čovek nemilosrdno lovi u prirodi. Rog nosoroga je u stvari onaj trofej do koga ljudi žele da dođu. Mnogi ljudi čak veruju da rog nosoroga daje nekakvo zdravlje ili recimo čak neke magične osobine ljudima. I zbog toga se životinje ubijaju i njihov rog se seče. Međutim, mi znamo da rog nosoroga u stvari je sačinjen od materijala koji je vrlo uobičajen. Čak nalazi se i na ljudskom telu. A koji je to materijal, odredit ćete vi. Dakle, da li su to kosti, nokti, zubi ili kapci? Sedmo pitanje. Zašto vrste koje su unesene na neko novo područje počinju da povećavaju svoju brojnost i bukvalno izgleda kao da vrše invaziju na to stanište u koje su unete? Mi smo rekli da vrste žive na onim mestima na planeti, odnosno u onim staništima na koja su adaptirane. Međutim, čovek slučajno ili namerno unese neke vrste i sećate se priče kako je recimo su uneseni na područje Australije, unesene su domaće životinje koje su ugrozile tadašnje životinje, odnosno one životinje koje tamo žive, da budem precizniji, odnosno torbare.
Dakle, zašto te vrste koje su unesene na neko novo područje se ponašaju tako invazivno? Da li je to zato što dobijaju uslove kakve do tada nisu imale? Da li zato što se brzo adaptiraju na nove uslove? Možda zbog toga što nema njihovih prirodnih neprijatelja ili prosto nema konkurencije oko koje bi se oni borili za hranu. Dakle, dobro razmislite, ovo je malo teže pitanje, a slovo ispred tačnog odgovora upišite u svoju svesku. Ponovo pravimo predah. Kada već pričamo o unošenju novih vrsta, moram da pomenem jednu vrstu koja je meni posebno draga. A ta vrsta je bubamara. Bubamara ima mnogo, mnogo zaista vrsta. Ovo što vidite ovde je azijska bubamara. Inače, ono što treba da znamo o bubamarama jeste da su one rado viđeni gosti u poljoprivrednim dobrima, zato što se one hrane biljnim vašima. Ljudi su uneli azijsku bubamaru jer su primetili da ona mnogo više tamani biljne vaši nego što je to slučaj kod evropske bubamare. Ova evropska bubamara se razlikuje od azijske po broju tačaka. Ova ih ima 7, to je inače velika evropska bubamara, dok ih azijska bubamara ima više. Obično ljudi kažu da se one razlikuju po boji, što nije skroz tačno. Istina jeste da azijska bubamara je malo više narandžasta, ali realno i ova evropska takva može biti. Azijska bubamara je postala konkurent, odnosno takmac ovoj evropskoj bubamari, ali i svim drugim evropskim vrstama, i pošto im je, kako bih rekao, više jela njihovu hranu nego što su one same to stizale, onda je bilo manje hrane za naše evropske vrste. I zbog toga su neke od njih ugrožene. Ja ću vam pokazati koje evropske vrste su najugroženije. Ovo je evropska vrsta koja ima svega 2 tačke. Inače, na latinskom je ona po tome i dobila naziv. Potom nešto što vam možda neće ličiti na bubamaru, ali jeste, to je ovo. Dakle, kao što vidite, vrlo je slična azijskoj bubamari, ali ima nekakve bele mrlje oko crnih tačaka. I ovo ovde takođe je bubamara, samo što je kod nje kombinacija naopačke. Dakle, umesto da je crvena sa crnim tačkama, kod nje je u stvari podloga crna. Voleo bih da vam pokažem jedan kratak film u vezi sa bubamarom, da vidite kako su one zaista cool, što biste vi rekli. Evo sada ćete da vidite nešto krajnje neobično što se tiče bubamare. I sigurno ste primetili da ona vrlo precizno prati liniju koju osoba crta. Moram da kažem da ovo nije baš karakteristika samo isključivo bubamara, i neki drugi insekti pokazuju sličnu osobinu i prate crteže. Videli ste šta sve bubamare mogu, a sada ćemo da vidimo šta sve možete vi. Idemo na 8. pitanje. Na šta čovek ne može da utiče kod drugih vrsta? Jako je važno kod ovakvih pitanja, koje ćete sigurno dobijati, da obratite pažnju na negaciju. Obično đaci kada rešavaju testove na kontrolnim zadacima ne pročitaju ovu negaciju i daju pogrešan odgovor. Dakle, ovo pitanje mi je važno i zbog toga da se malo vežbamo kako ćemo raditi na kontrolnim zadacima. Dakle, na šta čovek ne može da utiče? Kada pronađete tačan odgovor, vi ponovo zabeležite slovo koje se nalazi ispred njega. Idemo na 9. pitanje. Kada je čovek dobro i odgovorno postupio, kada je šumska breberina u pitanju? Znači, daću vam 4 situacije i vi ćete pronaći u kojoj od ovih 4 situacije je čovek postupio dobro i odgovorno. Pre toga, evo da upoznate šumsku breberinu.
Ona je jedna vrsta koja je veoma retka, nalazi se u Vojvodini i ona je zaštićena vrsta. Kako u stvari možemo da doprinesemo njenoj zaštiti? Dakle, da li treba da posečemo drveće kako bi ona mogla da vrši fotosintezu? Ne zaboravite da krošnje drveća u stvari njoj prave senku. Možda treba da dodamo veštačko đubrivo u kome ima mnogo mineralnih supstanci kako bi obogatili zemljište na kome breberina raste. Možda je rešenje da oberemo višak breberina i da na taj način smanjimo konkurenciju koju jedinke iste vrste imaju jedna sa drugom, odnosno između sebe, ili da proglasimo šumu u kojoj breberina živi rezervatom prirode. Dobro razmislite koji postupak čoveka bi u ovom slučaju bio najodgovorniji i najbolji za tu vrstu. Deseto pitanje. Kada se dešavalo nestajanje vrsta? Ovde mislim na period od kad je nastao živi svet na zemlji. Da li je to počelo kada je počela industrijska revolucija? Da li je to se dešavalo samo u poslednjih 100 godina? Da li se dešavalo od uvek ili nikada u stvari nije ni bilo nestajanja vrsta? Dakle, pogledajte koje je slovo ispred tačnog odgovora i zabeležite i njega. 11. pitanje, bližimo se polagano kraju. Ko je ovde uljez? Dakle, ovde imate nekoliko ponuđenih opcija i potrebno je da pronađete ko je uljez u ovoj grupi. Da bismo znali ko je uljez, moramo da imamo i neki kriterijum po kome ćemo sve ostale da grupišemo u određenu grupu. Kojoj grupi pripadaju svi ovi ostali pojmovi, a koje jedan od njih ne pripada? Tako ćete i pronaći ko je uljez u ovom slučaju. Slovo ispred uljeza zabeležite u vaše sveske. Ponovo idemo na jedan predah, a to je priča o crvenim knjigama. Crvene knjige su pisani naučni radovi koji sadrže važne informacije o vrstama. Ovo vam ponavljam sa prethodnog časa. Inače, zanimljivo je da i u Srbiji postoje neke crvene knjige, recimo, u nekima od njih opisane su biljke koje žive u Srbiji, u nekima leptiri, a ima i crvenih knjiga koje opisuju vodozemce i gmizavce. Zapravo moram da dam jedno priznanje, slagao sam vas, ovo nije baš predak u pravom smislu reči, jer iza ove priče takođe se krije jedno pitanje. A moje pitanje je zašto su crvene knjige baš crvene? Zašto su te boje? Šta mislite zbog čega je tako? Dobro. Ako ste odgovorili da je to zato što crvena boja je upozoravajuća boja, onda ste potpuno u pravu. Mi je takođe koristimo, recimo, i na semaforu i vi znate da kada je crveno svetlo uključeno na semaforu, mi ne smemo da pređemo ulicu. Dakle, to svetlo nas upozorava da je opasno da prelazimo ulicu. Crvena obojenost postoji u prirodi i isto tako ona označava nekakvu opasnost, ali o tome ćemo sledeće godine. Idemo na 12. i pretposlednje pitanje. Kako se nazivaju tabelarni pregledi ugroženih vrsta? To smo pričali prošli put. Da li su to žute knjige, crvene liste, zelene tabele ili crne prognoze? Dakle, izaberite ono što je tačan odgovor i slovo ispred tog tačnog odgovora zapišite u vašu svesku. I 13. i poslednje pitanje. Šta jedan petak, odnosno šta vi možete da učinite kako biste dali doprinos očuvanja vrsta? Ja ću vam dati neke predloge, a vi pažljivo razmislite o njima
i budite realni. Šta zaista jedan petak može da učini kako bi dao svoj doprinos? Da li tako što će pravilno odlagati otpad ili će izglasati zakon o zaštiti vrsta, možda će naplaćivati kazne krivolovcima. Podsjetit ću vas, krivolov je u stvari nelegalni, odnosno nezakoniti lov na životinje, ili da, recimo, odgaja neku divlju vrstu kod kuće. Naprimer, pronađemo vuka, vuk je inače vrsta koju treba zaštititi, donesemo ga kući i tako ga odgajamo. Pa što da ne, i razmnožimo tu vrstu i posle pustimo u prirodu. Dakle, šta od ovoga je realno što bi jedan petak mogao da da kao svoj doprinos? Treba da razmišljate i na sledeći način, a to je da koliki god da je doprinos, koliko god da vama mali izgledao, zapravo je i tekako veliki za prirodu. A za domaći rad nemate ništa, zato što već ste bili dovoljno vredni odgovarajući na ova pitanja. Sada pogledajte reč koju ste zapisali kada ste upisivali jedno po jedno slovo ispred tačnog odgovora. Ako su vam svi odgovori tačni, dobit ćete reč koja označava nauku, jednu veliku nauku koja proučava ovo, odnosno njih, odnosno nas. Drugim rečima, nauku o čoveku. Sećate se da smo o tome pričali prošli čas, koja nauka proučava čoveka i zašto se uticaj čoveka naziva drugim nazivom, baš onako kao što smo učili. To bi bilo to za danas. Ja vam želim da ostatak dana provedete lepo, radeći domaći iz nekih drugih predmeta, a mi se vidimo sledeći čas.